Srbija je danas jedina zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji koji ima investicioni rejting. Šta je to što donosi ljudima u Srbiji? Pre svega to donosi jednu jasnu poruku mladim ljudima u našoj zemlji. Da ostanu u svojoj zemlji, da veruju u nju i da ozbiljnim, napornim i teškim radom mogu mnogo toga da postignu. Ovo znači da novac na finansijskom tržištu, na tržištu kapitala, za nas postaje jeftiniji. To znači da postajemo privlačnija zemlja. Postajemo privlačnija zemlja za investitore. To je dokaz da su vam javne finansije sigurne, stabilne. To pokazuje da sa sigurnošću možete da uložete u tu zemlju. I to je jedan izuzetno dobar signal za ceo svet u kakvoj se situaciji Srbija nalazi. Ovo je jedan čudesan rezultat. Nama je 2012. smanjen kreditni rejting, upravo zbog svega što su radili od 2008. do 2012. Posle toga smo 4 stepenika rasli do ovde. Posle 10 godina pokazalo se da politika rada, marljivosti, teških odluka je ona politika koja se uvek isplati. I ponosan sam na to, čestitam svim u vladi, čestitam ljudima koji su vredno po tom pitanju radili i vodili računa o našim javnim finansijama. Hvala i svima koji su se ljutili i durili i uvek podržavali sve štrajkove. Mi smo morali ponekad da ne odgovorimo pozitivno na sve zahteve da bismo mogli da dobijemo investicioni rejting. Morat ćemo da napredujemo i dalje, i brže, i snažnije.